Zvezdino dete, nestašan dečak sa beogradske Kaldrme, fudbaler koji od petlića zna samo za crveno-bele boje, Slobodan Cole Janković. Davne 1958. godine prvi put je zaigrao na šljakastom terenu Zvezdinog stadiona i na istom mestu sa velikim uspehom nastupao je sve do 1975. godine. Miljan se dogovorio sa školama, svih škola u Srbiji. I napravio je za celu Srbiju u Beograd da se igra. Pošto mi u školi uvek igrali to mako malo fudbal i sad normalno nastavnici naprave ekipe i tako smo mi počeli 58. I onda su oni išli i gledali. Na kraju je napravio valjda nas 40 od 200 ljudi. I ovu drugu decu je pustio da idu deoče i mi smo tako počeli da igramo. Onda normalno, to smo toliko imali dobar tim. Da smo mi dolazili ujutru u 10 sati, pošto smo igrali 10 sati na Zvezdinom, na Šljaci. Dolazilo po 2-3, čak i 4-5 hiljada ljudi da zgledaju. I onda su bile opklade. Da li će bude 15, 20, 25? I nikada, jedino ko je prošao sa 3-0, to je Partizan izgubio. Inače, sve bilo 20, 23, 25 gol. Tad se Trifkina davao golova, utakmici po 10-15 golova je dao. Tako da smo imali stvarno izrazito dobar tim i onda iz te generacije, to tišao i Trifke u prvi tim, pa tišao Kule, pa Karasi, pa moja malenkost, pa Dane Stojanović koji je igrao, poslije igrao za OFK Beograd. Nas osmoro je došlo do prvog tima. To nikad u istoriji nije bilo. Znate, kad izvacite jednu dete iz Pionira ili Pomlatka u prvi tim, to je veliki uspeh. A nas je osmoro ušlo. Neverovatno. I to je Miljanova zasluga, ja kažem, ne postoji na svetu bolji trener u svetu nego što je bio Miljan. Tačno je znao, kod njega nema, tačno je znao kad će da izgubiš, kad te pogleda zna šta misliš, da li možeš da igraš, da li ne možeš, neverovatno ne bio psiholog. I on je, kažem, ona se vodio tih petlića pa sve do prvog tima i prvi tim normalno vodio. Trebalo je da za prvi tim Crvene zvezde debituje u finalu Kupa sajamskih gradova 1968. godine. Ipak, prvi zvanični nastup u crveno-belom dresu morao je malo da sačeka. Finale u Pragu sa Spartom iz Praga, a revanš da igramo u Beogradu. Međutim, kad smo se ujutru probudili, to znate ono kad su tenkovi, kad je ušla Rusi, kad su ušli u Češku i rat na kraj kraja je bio tamo. Tako da, to mi je bilo krivo što nisam tu debitovao. Ali sam dobro, 69. sam debitovao i do 75. sam igrao i ne znam, mislim da sam presrećan jer Zvezda je jedna na svetu i sa Zvezdom mnogo dobijate, a vrlo, vrlo malo gubite. Jedan od razloga fantastičnih uspeha koje je beležila njegova ekipa jeste i neverovatna podrška koju su imali sa tribina. Najmanje ako je bilo 25.000 ljudi. To kad dođe Tuzla ili šta ja znam, Olimpija ili Maribor, eto ta je bilo. Inače uvek je bilo od 50 pa najviše. Normalno kad dođe Dinamo, Hajdu, Partizan, to je 90, 80, 90, nekad i 100.000 ljudi. A internacionalno to je bilo stalno puno. Tako da oguglate, jeste, vi kad čujete ono, ja ne znam da li ste vi prisustvovali kad uđete dole u rupu, pa kad je puno, pa se sad je to 50.000 ljudi, a zamislite ono vreme 100.000 je bilo. Protiv Ferencvaroša je bilo prodato 104.000 karata, prodati. Znači bilo je 110.000 ljudi. Zamislite kako uz to grotla kad počne da urliče, ovaj narod kako to bubi. Ja ne znam, zato smo mi 99% sve utakmice dobijali u Beogradu. A imali smo i stvarno dobar tim. Fenomenalan skor u večitim derbijima može Coletu Jankoviću da pripiše epitet nepobedivi. Uvek sam bio optimista kad su ti veliki klubovi bili. I uvek sam se tako ponašao. I mislim da i stvarno je mnogo bolje igrati sa njima nego igrati ovako sa njima. Tako da uopšte ja sam obožavao da igram s Partizanom. Ja sam jedini igrač u istoriji Zvezde koji nikad nije izgubio Partizanu. Počeo od onih petlića, pionira, pa tad je bio Poma, pa je bio drugi tim, mladi tim takozvani, pa prvi tim. Nikad nisam od njih izgubio i nikada u životu nisam bio na stadionu jedno. I to je Miljan znao i s jedne strane me tu simpatiša, s druge me
mučio i maltretirao, što eto tako ja volim da se šalim, da se zafrkam. U stvari, stvarno mi li ne igrati s Partizanom ili Dinamom ili Hajdukom. Po čemu? Jer znaju da igraju, a i vi znate, i to je velika stvar. A ono kad ona ne zna, po kaki. I nemate motivaciju. I dalje se prepričava utakmica protiv Real Madrida kada je Janković sa bele tačke poslao svoj klub u polufinale Kupa pobednika kupova. Negde 5 ili 10 minut, ne znam koje je bilo, ja ukradem ovom Luisu, tom kapitanu njihovom koji me čuvao. Pobegne mu i centar Džaja stavio na penal. I Džaja nije znao gde će staći jako glava i ovde ga udari. I uđe u gol. 1-0 mi povedemo. I ovde i on čovjek nije znao stvarno gde. Pun stadion, normalno 1-0. I posle toga sam ja namestio, ja posteno moram kada isfolirao sam penal. Jer tada je za njih igrao Breiter i Necar, dva najbolja igrača Evrope. Inače iz Bajerna su prešli u Real. Jer oni su strahota tim imali, fenomena, i još plus njih dvojicu. I tako negde 70 minut neka situacija je bila na ivici šesterca i njih dvoje idu u blok. I ja šutem loptu i kroz niz da prođem i oni ukliznu. I ja ništa tu isfoliram. Nije me stvarno pitno. I ja isfoliram i sudija Englez, neki Hughes, ja mislim da se prezivao, i ovako me pogleda, znači ovako na penal. I Olja, pokojni Olja Petrović 2-0 i onda na produžetke. I kad su došli penali, ja odem u slačionicu. Ja sam tada i šutirao stalno uglavnom penale za Zvezdu. Ali sam se uplašio, ako sada napravim glupost, pa nema, ne možda vam oprosti niko. I onda, eto, tako desilo se. Braca Đorđević promaši penal, Olja odbrani Santiljani penal i onda mene zovu da dođem iz slačionice i ja se vratim i idem. Rokujem, šutujem, pa šta Bog da. I dam gol i Olja odbrani Santiljani i mi odemo onda. I slavni španski tim želeo je da ima u svojim redovima Coleta Jankovića. Primio sam njihovog trenera, zamolio me da razgovara sa mnom i njihov neki vođa puta. I rekao, dobro, ajte kod mene kući, ja ih dovedem kući. Bilo hladno, nešto strašno. I rekao, da li vi nešto da večerate i tako. Ne. I oni, ako imate kavijer, koji kavijer? Ne mislim se, u kući i hleb, tada nije bilo para. Mislim, ne karikiram toliko, ali... I ako im rekao, nema problema, ja moju bivšu ženu pošaljem. Rekao, idi u Majestik i kupi kavijer. I on uzme taksi, ode kupi, oni su oduševili kako kavijer da imaju, imamo, znate, i tako, ja su pravili. I tu su mi ponudili strašne pare. Da je mene glava bila zabolela, nisam znao što da radim i da kažem. To je onu aktuku su mi doneli kao ovim sa kriminalnim filmom, puna tvar. Ja kažem, znači šta gospodo, drago mi je stvarno. Kaže, mi smo razgovarali s predsjednikom kluba i on hoće da vas dovede. Rekao, meni je stvarno drago. Goran Sultanović glumac, on je bio pored mene, ja sam u kum. On je gledao i nije mogu da veri svojim očima da te pare stoje u to. Ja kažem, na to što ja ne mogu da uzmem, rekao, ja moram da idem u vojsku. Ovde je do 28 godina ne može izražiti iz zemlje. Nema veze, mi ćemo vas da sačekamo, uzmite vi samo te pare, mrku, to ne dolazi uopće. Tako da nisam te odužio, jer znam šta je za 3 godine, 2, šta će da bude. I da ja njih slažem ili da ih prevarim, ne dolaze ovdje. I ništa sam vratio te pare. Osmina finala Kupa evropskih šampiona. 2 gola koje je postigao slavnom Liverpoolu svakako su nešto što obeležava njegovu karijeru. Pamtim po tome što sam baš bio srećan što igramo protiv Liverpoola, jedna od najvećih ekipa kao i danas što je Zvezda, recimo igra sa Paris Saint-Germainom, sa Liverpoolom i Napolijem. Znači to je ne suština igre. Da igrate sa jakim protivnicima, sa dobrom ekipom. I bio sam srećan i bio i uplašen ujedno, ali eto, Bog mi je podario da im dam gol u Beogradu i tamo i da ih eliminišemo posle 13 godina, to je bilo strašno. Malo je nedostajalo da samo 5 minuta pre nego što je postigao gol na utakmici sa Liverpoolom napusti teren. Pravda, ja sam se bio toliko uplašio pred tu utakmicu, da je mene u 12. ili 15. minutu počeo Grčević da hvatio. Ja kažem Miljanu, rekao, Čiče, izmenite me. No, ajde, kaže, još malo. I posle 5 minuta eto, dam taj gol. I odatle mi prođe ta trema i posle više nije mi Grč hvatio. I onda, mislim, dobro je bio. U svakom slučaju, Zvezda, i to što su se čudili, zato što sam ja dao levo nogo, posle izrazati dešnjak.
i da dam levom nogom gol sa 20-25 metara, to je bilo malo čudno, ali dobro, stvarno je ušlo gde treba. Revanš u Liverpoolu bio je podjednako uspešan za našu ekipu. Pa strašno izgleda, ja mogu vam reći, mi smo izašli pola sata pred utakmicu, ni jedan jedini navijač nije bio na stadionu. Rekao da li je neki bojkot ili ne znam šta je. I mi uđemo unutra i kad smo izašli 15 minuta 25 kraja, da, Miran drži sastanak i kaže šta je, uplašili ste se. Kaže, ako budete me slušati, ako budete igrali ovako kao što znamo da igramo, mi ćemo da ih dobijemo ovdje. Ja kažem, kule, to je ko, očiča je polupo, on je lučaj. Ako prođemo bez pet komada kula, kaže, ja se s toga slažem. Međutim, eto, izašli smo na polju, na zagrevanje, i ne mogu da verujem da 15 minuta pred početak utakmice pun stadion. Koja je njihova organizacija, kako to oni organizuju, to mi nikad neće biti jasno. I onda smo se mi zagrevali, nas gađali pomoranđama, a u stvari oni nas nisu gađali. To su neke kao pomoranđe sa vodom i onda bacali u naš gol, kao otprilike bilo je, eto, toliko ćete golova da primite, da napune mrežu. I onda ja to uzmem, skupim namerno i odnesem i više nisi jednu bacili. Stvarno su fenomenalno navijači, to u životu nisam vidio. Izvukli smo se nekako, prvo vreme smo igrali fenomenalno. Sećam se jednog momenta, negdje od 20. do 25. minuta, 3,5 minuta smo mi držali loptu. Oni nisu mogli dođu do lopte i kad smo izgubili, ceo stadion ustao i aplaudirao. To je neverovatno, ne može da se desi ovdje, recimo, kod nas. I drugo probleme smo se povukli, oni su nas tu stisli. I onda neka kombinacija, ja i Vojin Lazarević, ja mu damo ako kao da igramo dupli pas. On je propustio, šutne fenomenalno, same rake da go. I povedeo mi 1-0. Tako da i to je njih slomilo, oni nisu znali šta, jer su non stop bili u 16, znaš. Olja Petrović i Nikola Jovanović Krv izašli iz terena, pošto ovaj, kako zove, centar fort, ubio nas je, unakazio nas je. 70, ne znam koji minut, slagaću vas. Oni izjednači, i tačno imaju još bar jedan gol da jedan daju pa da igramo produžetak. I 88. minut je bio slom udar za nas. I Karas je krene da šute, rekao, stavi mene, ja ću, daću gol. On kaže, ima šta ćete, rekao, stavi ti Milo. I ja lepo namestim. I ja je pogodim, tako su urašli isto kao i Vojin Lazarević. I naše sreće, nema kraja. Ja sam tu čekao na centru samo da se odbije neka lopta i da mi neko da loptu Karas ili Kule ili Pižon. I da ovdje mi, mislim, ne mogu da me stigne. Stvarno sam bio brz. I uopšte nisam se uzbuđio kod 1-1 da će da nas dobiju, ne verovat. Zato mi je bila ta smirenost, to je slovo udarac. Dam, ne dam, ali sam osjećao u duši da ću da ga dam. Janković je u svakom trenutku nosio radost i dobro raspoloženje u svoj tim. Pa ja, Miljan mene stalno kritikovao, ali uvijek sam ja bio na tapetu. Jer ja sam jedini koji tako volao da crkuću, da priča, nekako, ne znam zašto. On kaže, si ti normalan, preko jesam, što? A i da nisam baš lepo. Jer ja sam uvijek pevao kad sam na zagrevanju, na to ono u slačonici, pa on priča nešto, a vi se zagrijete, pa se istežete, pa onaj masira. Ja sam uvijek pevao. Ipak u redovima crveno-belih neko drugi bio je glavni za šalu u slačonici. Bleki Bogićević, ludak. On je bio zadužen, sećam se, Miljan i Miljan je malo. Jer smo mi bili klinci, mi smo Beograđani i su bili Barabe, jedino koje je došlo. Tu je došao pokojni Pavika, Krivokuća i Đorić iz Užica. I ne znam, Baralić važda iz Čačka. Tako da, uglavnom smo mi većina bili svi Beograđani, beogradska deca. I Miljan nas povede, idemo na turneju, pošto smo svaki godin išli na turneju u Ameriku po 2-3 mjeseca, lepo dođemo krajem februara po Crveneri, počinje prvenstvo i Miljan. I uvek proleće je bilo zvezdino, to se znao. Ljubav prema Crvenoj zvezdi je nešto što ovaj klub čini najuspešniji. Zvezdinom detetu mnogo znači, najbitnije je da voli zvezdu. Vi treba da se rodite u zvezdi kao što smo se mi rodili, nas osmoro, koliko je bilo. E to može da se kaže da je to zvezdino dete. Jer ja ne znam da li neko može više da voli zvezdu od nas, to je sasvim normalno. I dan danas Cole Janković sa istim emocijama govori o svom voljenom klubu. Znaš šta sam najponosniji što sam igrao u Crvenoj zvezdi? To mi je najveća satisfakcija i kad bi se rodio opet bi to uradio, jer zvezda je, ja ne znam, nije to porodica, dom, nego to je nešto više, to je kao da verujete da postoji Bog.
Znači, Zvezda je bog za mene.